Muškarac sa Kosova i Metohije, star 80 godina, utopio se juče u večernjim časovima u Draču, saopštila je albanska policija. Dana 13. jula 2021. godine u 18:40 na plaži u Draču, građanin Kosova, star 80 godina, utopio se dok se kupao u moru, navodi se u saopštenju policije. Kako se u saopštenju dodaje, istražni tim izašao je na lice mesta kako bi utvrdio sve okolnosti nesrećnog slučaja, prenosi Kosovo online. Juče, nešto iza podneva, u Draču se utopio i srpski državljanin M.S. star 43 godine, koji je tamo bio na godišnjem odmoru.